Sofija Janićević pročitala čestitku na svoj rođendanskoj proslavi od svoje majke Brankice koja je izazvala pažnju učesnika. Sofija, srećan rođendan, pišem ti iz Granuta jer tek sad saznajem pravu pozadinu svega. Ja sam saznala za poklone podrške, ali nisam imala pojma o tim umišljenim veridbama. Čovjek kojem unuka možeš da budeš. On se sam nudio i sam ti sve kupovao, a sramno je što on to sada iznosi da te ponizi. Koliko sam upućena i druga podrška ti je slala garderobu i novac, slikali su se s nama, a niko od njih to niko nije zloupotrebio. Slali su mi novac za praznike da ti kupim poklone od njih, ali niko nije zloupotrebio te slike, niti je šta izneo protiv nas. Što se tiče cifara o kojima se priča, niti sam ih vidjela, niti mislim da je to istina u toj meri. Najviše me boli što se priča kako majka sve zna i kako sam u svemu tome učestvovala sa tobom. To je gnusna laž. Čula sam tvoju izjavu da ti je žao mene. Ako ti je zaista žao, onda prestani da me brukaš. Tvoje volim te se pokazuje delima, a tvoja dela govore suprotno. Šokirana sam tvojom izjavom da eksperimentišeš. Zar ti je to trebalo u životu? Pružila sam ti sve, a ti izgovaraš reči koje bole. Verovala si ljudima koji su ti svašta obećali misleći da je to prava podrška koja želi da ti pomogne svojom voljom. A vidi na šta je to na kraju izašlo. Otvori oči, u eliti one koje si smatrala prijateljima, sada su ti neprijatelji. Čak i oni koje si smatrala najrođenijima spletkare i ogovaraju te. Tvoje ponašanje utorkom je katastrofalno, a rečnik užasan. Ne priliči ni tebi ni Terzi da jedno drugom vređate porodicu. Ne spominji ljude koji nisu reality i pazi šta govoriš. Dosta ti je tvog realitija i slušanja kako me pojedini ukućani vređe i uvlače u priču zbog tebe. Čak da izađeš da čujem od tebe celu istinu o svemu što si sakrila od mene, jer to su stvari što treba da kažeš samo meni u 4 oka, jer si me uvukla u ovo, a ja ne znam ništa. Ti znaš da ja kad me neko laže ili izvrće priču i pređe granicu, tog nekog precrtam za sva vremena. Sa mnom se nećeš igrati. Pamet u glavu, ja sa tvojim izborima nemam ništa. Pozdrav za Aneli, Staniju i Miću. Pozdrav i za Terzu. Hvala mu što je bio čovjek prema tebi i što te pazio. Što se priče tiče o toj veridbi, mislim da su to čiste izmišljotine, a realno priču vidjet ćemo kad izađete. Morala sam ovako na papiru jer je čestitka premala za sve što moram da ti kažem. Znaj da je ovo direktno od mene. Čekam te za objašnjenje. Tvoja mama, glasila je čestitka.